Godina ljubavi i energije, tako band Joker Out doživljava 2026. u koju smo tek zakoračili i upravo je to ono što nam i treba u svetu u kom se loše vesti smenjuju, što se kaže, ko na traci, a između svih njih potrebno nam je i ventil, prostor u kome se osjećamo bezbedno i opušteno. Često je to muzika, a fanovi ove slovenačke grupe morat će da sačekaju avgust i koncert koji je zakazan u Beogradu. Sa nama je Bojan Cvetićanin, pevač Joker Outa, koji tokom ove godine kao bend obeležava 10 godina na sceni. Bojane, veliko vam hvala što gostujete i pričate za Insider. Eto, za vaš kažu da ste generacija ljubavi i nade, da naši nastupi podsjećaju nekako na zlatno doba Beatlesa. Kako to funkcioniše u ovom sad ludom svetu brzih promjena, nestabilnih političkih i ekonomskih prilika za sve i manje više na svim meridijanima i u svim delovima planete? Da, živimo u najkompleksnijim vremenima. Apsolutno smo u nekom vrhuncu digitale. Mislim, sutra će biti novi vrhunac, ali sad u ovom trenutku smo u vrhuncu digitalnog doba i mi stvarno pokušavamo da budemo osjećaj analognog života koji mislim da nam svima mnogo fali. Mnogo nam fali dodir, mnogo nam fali reakcija na nešto što se desi u realnom životu. Fali nam druženje, dodir, ljubav i sve to i mi pokušavamo sa svojom muzikom, sa svojim bendom i sa svojom pričom da nekako ljudima vratimo osjećaj da te stvari još uvijek postoje i da vrede i da nema veze koliko je stvarno današnji svet negativan u svakom pogledu. Mislim, ne možemo da se lažemo, da postoje lepe stvari, da postoje dobri ljudi i da trebamo da radimo na tome da bude svet lepši i bolji. Muzika je samo jedan deo toga. Sad pominjete analogno vreme, što mi je jako drago, pošto sam jedan veći deo svog života proveo u vremenu analognom o kom pričate. Vi ste onako, a mogu da kažem, ako se slažete, internacionalnu slavu stekli posle nastupa na Euroviziji. Apsolutno. Pre par godina. Nekada je slava podrazumevala manje više par stvari. Poznaju vas ljudi na ulici, dajete autograme, možda neka majica i tako dalje, potpisi CD-a i ploče. Šta je danas slava u ovo digitalno doba? Šta ona danas podrazumeva ne samo sa strane benefite koju imate kao neka slavna ličnost, nego i sa strane obaveza koju prosto imate prema vašoj publici i uopšte prema javnosti? Pa ja sam srećan što su te majice i potpisi i tako još uvek deo naše realnosti. Nekako imamo fanove koji su, mislim da isto bili fanovi analognog doba, tako da im te stvari dosta znače. Ali što se tiče nekih obaveza, apsolutno nismo samo muzičari, daleko od toga. Svaki dan moramo da se bavimo činjenicom da moramo da se prodajemo. A prodajemo se na 1001 način, a danas je to više manje socijalne mreže, telefoni. Imamo osjećaj da smo u nekom kavezu gde smo stvarno vezani u to da ako mi ne uradimo nešto za to da se ljudima pokažemo i da smo im konstantno, kako se kaže, na volju. Pred očima, da i na volju. Pa kao da smo im konstantno dostupačni, da. Dostupačni, da. Da ćemo izgubiti sve i da će nam stvari pasti iz ruke. Tako da što se toga tiče, dosta hektičan posao jer svi uđemo u to zbog ljubavi do muzike i do stvaranja, a na kraju shvatiš da 23 sata od 24 potrošiš za to da nekako... Ali ta dostupnost bitnija od muzike danas? Da budeš trend, da budeš stalno tu? Ja mislim da na kraju dana ljudi slušaju muziku, ne slušaju dostupnost, ali definitivno je to velik deo toga. Ja ako bi mogao, ja bi sad ugasio sve socijalne mreže i to bi bilo to, ali nažalost posao ne dule tako, a ja želim da živim od toga. Svestan sam toga da je to potrebno. I onda je to jedan začarani krug. I to jeste začarani krug, da. Sad, rekli ste, Eurovizija vam je otvorila vrata izvan Slovenije, u evropskim gradovima, pričat ćemo posle i koliko ovde radite i koliko ste značajni, ali vaša eurovizijska pesma je zapravo bila hit Carpe Diem, koja je, našli smo podatak, najslušanija pesma na slovenačkom jeziku ikad. Koliko vam to znači? Jeste. U svemu tome što smo... Znači, digitalizacija negde ipak odrađuje svoje. Apsolutno odrađuje svoje. Uzima, ali daje. Naravno, mi smo u stvari, sad to što govorim jeste malo licemjerno, jer mi jesmo produkt digitalnog vremena i činjenice da može svako da nas sluša na svom mobitelu gde god da su u svetu. Da, Carpe Diem je činjenica da je to najslušanija pesma na slovenačkom jeziku.
i mnogo smo svesni toga koliko stvarno radimo na tome da se širi slovenačka kultura, slovenački jezik i to je u stvari, baš smo pričali o tome, to je nešto na što smo najviše ponosni u svemu tome. Muzika je jedan divan deo našeg života, ali na kraju, eto, postane mnogo veće od toga što si ikad mislio da može biti. Da. I evo, kad smo kod muzike, kod prave muzike, vi ste nastupali na Arsenal Festu i na Belgrade Beer Festu. Eto, kakve utiske nosite sa tih nastupa? Pa nastupali smo na Arsenalu 2 put, na Beer Festu 2 put i na Exitu 2 put. I nosimo divne utiske. Na prvom Beer Festu, to je bilo nakon Eurovizije, nakon Eurovizije, to je bio prvi koncert gde smo stvarno imali osjećaj da smo došli do ljudi na Balkanu. Znači, u Srbiji su nas dočekali bukom i uzvicima i stvarno je bilo divno i koncert je bio fenomenalan. Nikad neću zaboraviti kad smo sišli sa bine, naš bubnjar je bio toliko očaran da je prva stvar koju je rekao ja želim samo da sviram još u Srbiji. Toliko je bio dobar koncert, ništa nismo očekivali. Stvarno smo do sad imali divne koncerte ovde, imali smo i par svojih samostalnih na što smo još više ponosni. Odradili smo par doma omladine u Beogradu i svirali smo u Novom Sadu i tako dalje. Kad ćete u arenu? Ništa bez arene. Pa ja se nadam da jednog dana budemo imali dovoljno ljudi koji žele da nas slušaju da dođemo do te arene, ali sad recimo da dolazimo na jednu stanicu između, a to je taj koncert koji radimo 23. augusta. Da, možda Bojane krajem sledeće godine, jer ove godine praktično imate jednu vrstu obeležavanja promocije 10 godina postojanja, ako se ne varam. Imate koncert, koliko vidim u ovoj informaciji koja je ovdje ispred mene, 20. u Ljubljani, juna, 20. juna u Ljubljani. Kao što su, koliko sam video, rasprodate karte za vikenda u Barceloni, koji koncert je u novembru, izgleda da su i vaše rasprodate već sada za juni. 10.000 karata je rasprodato, barem ako je ova informacija korektna. Da, pa sad je već malo više. Malo više, dobro, sad ono što sigurno zanima naše gledalce jeste kakvi su planovi za Beograd i van Slovenije. Planovi za Beograd su da 23. dođemo u Luku Beograd. Avgusta, je li tako? 23. augusta, da. Da odredimo svoj najveći samostalni koncert u Srbiji. To će biti u okviru toga da obeležavamo 10 godina postojanja benda. Tako da dođete svi na naš rođendan. Ne morate da nosite poklone, samo kupite kartu. Da, tamo ima super prostor, ima dosta prostora. Odličan je prostor, to je na otvorenom. To je na otvorenom, tako tako da neograničeno, ali mi ćemo ograničiti, ne brinite. Pa ne, mislim, može da stane ljudi svi koji žele. Ma, svi koji žele. Svi koji žele, snaći ćemo se za vas, vi samo dođete. I bit će torta. To sam slagao. To si sad obećao. Sad si obećao. To sam sad obećao. To će biti u stvari prvi put da mogu ljudi u Srbiji da vide naš show u punoj snazi, pošto do sad smo svirali na relativno ili na manjoj bini ili u okviru festivala gde produkcija nije u našim rukama. Tako da ovaj put ćemo prvi put moći dovesti ovoma tu našu priču koju recimo da najviše gradimo u Sloveniji. Koncert će biti, to već znam da će biti fenomenalan, ali ljudi će moći čuti dosta neke nove muzike. U stvari muzike koja u ovom trenutku još ni ne postoji, nego smo sad u procesu snimanja i kreiranja. Možda ćemo imati kog dobrog gosta, tako. Tako, da. Ali da sad kažemo mi zašto ste vi zapravo danas ovde u Beogradu. Povod je spot koji sutra premijerno ide na YouTube, ali to je pesma Supersonic, je li tako? Ali njena srpska verzija. U čemu se srpska verzija razlikuje od originala? Pa original je izašao pre 2 meseca i kad smo počeli da radimo tu pesmu imali smo nekako, ajmo reći tome, kreativnu krizu. Naime, sad iza nas su baš burne 3 do 4 godine. Stvarno smo konstantno u pogonu i kad se 5 ljudi na dnevnoj bazi bukvalno druži 24 sata, ne da dosadiš jedan drugome, nego su svi uticaji koji imamo isti, jer je naša okolina ista i niko ne donosi nekakav svež vazduh u prostor. I kad se počne praviti nova muzika,
Bukvalno svi dolazimo sa istom inspiracijom ili ti neinspiracijom. Tako da kad se desio neki moment, kad smo krenuli u tom smeru pesme Supersonic, prvi put smo osjetili nakon dugog vremena neku svežinu. I onda smo počeli da tražimo šta bi taj zvuk mogao biti i dosta smo slušali muziku sa Balkana, moderniju muziku i došli smo do zvuka Devita, njegovog zadnjeg albuma, koji nam je iskreno jako cool konekcija i indie roka i tog nekog balkanskog trepa i tako dalje. Tako da smo išli malo u tom smeru i rodio se Supersonic. I sad nama je Devito konstantno bio u glavi i onda smo rekli ako bi bilo moguće da se desi da napravimo saradnju, to bi bilo top. I ja sam poslao Devitu Supersonic demo, mi se nismo znali pre toga. Ja sam njemu na Instagram, evo opet digitalno doba, poslao poruku da bi mi voleli da uradimo tu pesmu zajedno, jer mi je kolega rekao da on zna za nas. I ja sam mu poslao demo, rekao nama je ovo super, ako bi ti radio s nama, čovjek je samo napisao meni ovo top. U roku 14 dana mi smo već snimili vokale, tako da. A kakva mi saradnja generalno sa bendovima ili sa ovako nekim izvođačima u Srbiji? Ili ima to nekog interesovanja? Ovo je vrlo jedna čudna simbioza, znajući rad ovog momka. Je li vam to je ta nova svežina ili je to neko približavanje mlađoj publici i trendovima? Ne, to uopšte nije mišljeno kao približavanje mlađoj publici, nego bukvalno kao približavanje nas petorice jedan drugome ponovo. Jer to je taj unos neke svežine koja ti vrati žar do borbe i do rada. Tako da iskreno nam je ta saradnja donela mnogo nekog novog vetra u leđa i opet imamo onako osmeh kad dođemo u studio. Jeste da je malo neočekivana kombinacija, ali napravili smo super pesmu, jer ta pesma na slovenačkoj verziji, ja sam svejedno vezan kao autor u svojim tekstovima, imam neka pravila kojih se držim, imam neke linije do kojih idem i tako je ta pesma, ima neki erotički naboj i sadržaj, ali opet u slovenački tekst ja nisam mogao to da napišem kako bi u stvari hteo. I sad kad je došao Devito, mogli smo malo da se spustimo s lanca, jer to je onda neki drugi koncept. Tako da je on uneo malo više svoje te surovosti, koja je meni fenomenalna. A i ja sam mogao da, ne znam, neke svoje tihe želje koje ne mogu da ostvarim u ostalim pesmama ubacim ovde u tu verziju. Fenomenalno. Znači, sutra na YouTube-u u koliko sati? U 10 sati. U 10 sati, Ujutro. ali... Ujutro, da. Ali premijerno mi ćemo ovde da čujemo par taktova Odlično. i da vidimo. A tebi se zahvaljujemo najlepše Hvala na mnogo. ovom Ja gostovanju vama, hvala i vam. želimo Hvala puno sve najbolje. bendu i tebi, a najpre vi pa ti, trebalo bi vi, želimo vam stvarno uspeh u ovoj godini kada obeležavate deceniju Hvala vam mnogo. postojanja. I vidimo se na koncertu. Vidimo se. Gost 3D bio je pevač grupe Joker Out, Bojan Cvjetićanin.